I pogde narode, kao što vidite, nežno mi je video kanala sa vama, a ja danas vas vodim na pecanje. Pa da vidimo ćemo mi uočiti šta danas. Ali to spustimo na levo. Da vidimo će li biti šta da bude. Pa imamo nešto. Da vidimo će biti kakve ribe. Imamo nešto. Ovdje. Opa, imamo trofej. 621 gram. Evo, dobro. Da vidimo što imamo ponovo. Ovo mi je ovdje. Ljubo je vano. To mi ne treba. Ono. Ponovo na dodacima da vidim da će biti šta. Nešto imamo. Ovo tu imamo. Nešto imamo. Da vidimo da ćemo naći i tu veliku ribetnu da uočimo. Opa. Imamo nešto opet. Ovdje još makar u krvenu dođu. Uf, 400 grama. Ne ponovo. Opa. Opet se štači sadija. Uvijek je 131 grama. Ne vidimo što se dešava dalje. Ništa ovdje nije. Ne vidimo što će se tu desiti. Na kraju se mi gas, da vidimo što će se tu desiti. Što je možda da se uvaki dobra riba? A? Evo. Ide, ide, da vidimo. Sad ćemo ih
zvuči. Isto je vjerojatno grama. To nije loše. Ima ponovo baciti. Da vidim po ovako. Kako to smo vidio na mrda, mrda mama. Još mora se to još mrda. Opa, idem na što radim, što mi piše. Moram ovo u ribu. Da ne igramo. Grosel to je najmanja riba što smo uspio da uvatim. Da im ostali. Što se ovdje dešava, ovdje bi vino vjerovatno. Opa! Ovako je nešto biti dobro. Malo izmorim rybu. I kruha, 456 grama. 20 cm, ovo je dobro. I da vidim i dalje. Znači mi zavljamo. Vidimo što je ovo kaže. Da vidimo kako je na dubinu, ja mislim da sam ne ubacio. Ako se ne varam. Dobro. Ovo je dobro povuklo, bit će ovo da je toka riba. Слушай, что? Ну что, пик? А я что вам тут сказал? И Миша мой сказал, что это Миша, вероятно, что... I to dano. I to je bilo to lije. Što se ti će ovdje, da sam se sviđa ovdje, da sam se sviđa i subskrajbujte se na moj kanal. Malo sam ih danas vodio na pcanje. Ovo bio ne znam youtuber. Da vas pozdravljam i vidim se u sljedećem putu. Pozdrav!